Danas Aleksandra i ja zajedno otvaramo njene poklone sa njenog 25. rođendana. Ovdje ima mnogo poklona, tako da ovo će biti jako zanimljivo, zato što ni mi ne znamo šta se nalazi unutra. Da, bo ja bukvalno ne znam ni šta je od koga, ni šta ima u ovim poklonima. Nadam se da ima ovako čestitka nekada piše šta je od koga. Da bi mogla... Rođena vam Bajnovki šmigička lupa. Naprimjer, da bi mogla znam šta je od koga i da onda mogu se zahvalim ljudima. Tako da, nećemo dogovlačimo, idemo u klip odmah. Odakle da krenem? Ja bi ovako, idemo od ovih velikih kesa. A ja bi velike za kraj. Ma, evo, može prva, evo. Aj. Happy birthday to you. Može da vidimo šta je to. Da vidimo. Ovo, gdje se baš uvotim odmazao. Jedina stvar za koju znam jeste da smo Vuk i ja dobili dve iste društvene igre. Dobro. I te društvene igre su za odrasle. Intimo, strastvena igra za parove. I problem je što imamo, dvije sam dobila identične. Znači jedna kod mene. Da, jedna će bude kod tebe, jedna će biti kod mene. Ja mislim da je ovo od Jane i Adamovića, zato što su mi rekli da su uzeli nešto tako malo... Ne bi me čudilo. Ljubavno. Da. Ali kao da nije ništa preterano, tako da ja mislim da je ovo od Jani Adamovića. I jedan bitan fun fact, ovo je plus 17, da, tako da sva sreća imamo preko 17, 25. Sljedeći poklon je... U, ovdje ima i čestitka. E, to volim. Ovo volim. Ovo volim. Happy birthday, sve najlepše ti želim. Da se još dugo šminkamo. Da se još dugo šminkamo Tanja. To je njena šminkerka Tanja, to je Tatjana ili Tanja? Tatjana. Ljubav bez pravila. Hvala, e, ovo ću joj pročitam, znači ljudi, ja ne da sam počela da čitam knjige, nego ovo, evo, Vuk može kaže, ovo je bolesno. Ja inače ne čitam knjige i uopšte zbog toga mi nije drago, iskreno, ja, meni je to jako glupo, ali ja to ne volim, ali moram nju da pohvalim zato što u posljednje vrijeme počela jako da čita knjige i to je mnogo dobro zato što će da uvežba još više svoj vokabular, još će se bolje izdržavati, tako da samo čitaj i evo ti nova knjiga. Hvala. To je to. Hvala. Idemo dalje. Ovo, nešto teško. Okej, neko je odlučio da mi kaže da smrdim. ja? Šalim se. Čekaj, zar to nije torba za šminku? Da, neseser, dab, kupka i dezodorans i šta je ovo, ima još nešto unutra. A čekaj, tu unutra ima to? A da. Ima, pa nije, samo neseser. I flaša vina. To ćemo kod mene, nemoj da brineš ništa. Tako da, ova flaša će biti za mene, iskreno. Tebi nek ide to, ja volim vince, tako da... Ne znam od koga je, ali hvala. Hvala. Ja kažem hvala, nije moj poklon. Ovo su dve flaše vina od moja dva najbolja drugara, to su ovaj Laki i Meda. Mislim da jesu. To su oni uzeli su ti dve iste flaše vina zato što oni vole vino i znaju da ti voliš vino pa su uzeli vino, tako da... I to ide kod tebe. I to ide kod mene, da. Tako da, hvala. E, ovdje imamo jedan mali poklon. Da vidimo šta ima unutra. Šta je to? Ima dva Kinder jajeta unutra, hoćeš ti da podelimo to? Meni se ne ide Kinder jajeta trenutno. Dobro, ja ću da to preuzmem. Dobro. Ovo je za knjige, obeleživač da znam gdje sam stala. Šta? Mislim da znam od koga je ovo. Stvarno? Da. Srećan rođendan, želim ti sve najljepše i puno para. Srce. Ančička. E, ali samo hoću da pohvalim Ančičku, pošto ovo je narukvica. Ovo je handmade. Ona je meni sama napravila narukvicu. Znaš kako se to kaže? No priceless. Kao, to nema cenu. Ne možeš no priceless. Samo priceless. Da, pitala me koje su mi omiljene boje i rekla sam joj crna. Crvena i ljubičasta. To je ogrlica i narukvica. Da, ogrlica i narukvica. Lično iz Ančićkinih ruku, tako da nema šta, potrudila se oko poklona i hvala puno. I iz Ančićkinih ruku u Aleksandrinu dušu, što bi se rekla. Tako. Može to. Ja volim kada se ljudi ovako potrude oko poklona jer to znači da su se oni stvarno uložili u to, da ti stvarno... I vreme, si... i sebe, i sve, i... Da. I baš si lepo rekao. Sam lepo rekao, naravno sam lepo rekao. Tako da, Ančićka, hvala. Opet se ja zahvaljam. Ja ne znam da li je ovo više poklona ili jedan, ili sam ja ugurala i ne znam od koga je. U, što je lepo, šta je to, od Minđuša? Ogrlica, kao Harry Potter, iz Harry Pottera, ovo je prelepo. Znači, neko ko zna da ti voliš Harry Pottera. Ovo je stvarno prelepo. Čekaj, šta ovdje ima dalje? Mirišljava sveća. Baš lepo miriše. U, što, pa šta mi posjeća ovaj miris, samo sekundu. Jako lepo miriše. Još jedna ogrlica. Lepa je ona baš. Baš je lepa. Svi pokloni su lepi. Parfem. Parfem? Da. Shorts? Shorts. Fino za ja trening? Mislim, ne, ja mislim da je ovo pidžama. Pidžama? Ne, ovo je za trening. Za trening, to ti kažem. Da te neko napokon postakne došli da, u teretanu. Da, da, konačno neko da me postakne da krenem u teretanu. Ne znam od hvala, koga je ovo, opet... ali hvala. Ništa, pošto se ja zahvaljam, mogu bi ja da probam da obučem malo taj šorca? Hoćeš da probaš da obučem šorca? O, naravno da hoću. Ali ova ogrlica mi se ja. Jeste, žuta kesa. Žuta kesa. Da imam šta si, opa, Lego. Ovo ne znam sve šta ima više nuša. Šta je to? Je li to? Majica, uuu. Ovo je
Lepo, kako fino. Lepa majica, čovječ. Baš je lepa majica. Baš je lepa majica. Unutra ima i... šta je ovo? Harry Potter nešto. Olovka. Gryffindor. Harry Potter olovka. Ovo je baš lep poklon. Ovo je isto baš lep poklon. Čokolade. Čokolade. Šta je sad više? Harry Potter gumica, kontom da ide uz olovku. Ne mislim svoj kupio novki šmink. I... Harry Potter Lego. Brate, znaš ti za kojim zadovoljstvom ću ja ovo da sklopim? Zajedno. Hoćeš, voliš? Stvarno voliš Lego da sklapaš? Sam bih pozvao moju majku da ti kaže, znaš što sam imao preko 5000 Lego? Stvarno? Ja sam bio zalođaj, ja bih sad slapao ogromnu kuću od Lego kockica. Baži. Može? Slapamo zajedno. Opet ne znam od koga je, ali... Mislim su novki šmiga. E, ako su novki šmiga, hvala puno. Hvala do neba, baš je prelepo, hvala iskreno. Što je to? Ne znam. Zorana... Ukus greha. Ukus greha. Ne znam šta je ovo, nikad nisam vidjela. I unutra... šta je ovo? Žank. Ja, ovo je Jenga, ali da se pije! Alkohol ne beži od nas. Alkohol ne beži od nas. Ne znam od koga je ovo. Ne piše, opet ne piše. A što niste pisali, ljudi, čije? Ali baš mi se sviđa, tako da hvala. Ovo znamo od koga je. Ja sam se, kad mi Stoja pokazao, ja sam se rastužio. Ja sam se rasplakala. Pogledajte koliko je... Ovo je od Stojaka i Jelene. Baš. Inače, kao što svi znate... Kao što svi znate, Stojak, Aleksandra, Jelene i ja smo počeli baš da se družimo. Ovo je slika iz Amsterdama, ovo je kad smo snimali Jelenino kraljestvo, ovo je kad smo snimali ko poslije napusti limuzinu od svoje 1000 evra, tako da... To su nam postale jako, jako, jako bliske osobe, to moram kažem, tako da... ljubi vas, brat, oboje... Da, ja sam se rasplakala kad sam vidjela ovu sliku, pošto sam samo sliku vidjela, ali ne, baš mi se sviđa, ovo mi se jako, jako sviđa. Unutra imamo duplikat igre, da. Još jedna intima, da, to ćeš ti da nosiš, ja ću ovo jedno. Ok, jedno ostaje kod tebe, jedan kod mene i čokolade. Da, tako da, Stojeće, Jelena, hvala što bi se rekla do neba. Hvala. Mogu ja to imam poklonić? Ne. A molim te. A ne. A samo jedan. A daj. Možeš samo jedan, molim te. A ti si uzao taj zapis, vidi, još baca, ej! Izvini, slučajno sam, pa slučajno. E, pišače kod koga je. Aha, ovo je za knjige da se... Jo, kako ja ovo volim. Mogu da te molim? Zato što je sa magnetima. Mogu molim? Znači, ovo je knjiga neka. Ovo je od Maje. Misliš? Da. Kakva knjiga, brate, što je? House of... Ne! House of Earth and Blood. A šta je to? Ovu knjigu sam htjela. Jel to zna ona? Mislim da nije znala, ja sam njoj rekla kupi mi fantaziju neku za koju si, znaš da je vrhunska. Dobro. I ja od ove autorke trenutno čitam treću knjigu vezano za... To je ta ista autorka? Da. Vezano za potpuno kao neki drugi serijal, ali ta autorka ima tri serijala. Drugi serijal sam već bila počela da čitam, ali hoću da se podsjetim. Ovaj sad isto i čitam, ovo je treći serijal, znači jeva čekam. Neću izaći iz kuće. U redu. Ovo, ja opet ne znam od koga je. E, ima čestitka, čekaj. Prego što krenemo da otvaram. Srećan rođendan, kujo. Prvo da zakujem ovaj poklon, pa ti zakujem kevu. Beočin? Ne, ovo je od Lalića. Stvarno? Da, ovo je od Lalića. Kako dobro, šta je to? Podloga za miš, čini mi se. Zajebaš. Harry Potter, da. Bruka. Lep poklon. Ovo je Harry Potter podloga za miš i... Oooo, Harry Potter lampa! Ovo je baš dobro. Ovo mi se isto jako sviđa. Baš je dobro. Znam zašto sam ja teo ti uzim. Stvarno? Da, sva sreća nisam dobro. Dobro je. Ima da bi isti pohle. Hvala Laliću! Hvala Laliću! Da vidimo. Društvena igra. Što je to? Uf, šta je ovo? Ovo je aca ili... Ja mislim da su ovo aca. Šta je to? Ne znam, delo je brutalno. Sam igrala ovo? Nisam. Ne znam, izgleda baš dobro, izgleda brutalno. Igrača od 1 do 4. Znači možemo i nas dvoje. Uzraz 10+, tako da možemo mi. Da, da, ja sam ubeđen da je ovo od ovih mojih, tako da hvala. Ne piše ko čije. Mislim da je ovo od... A to je, mislim da je to od Leki Matije. Ovo je od Matije, to znam. On mi je dao Lili karticu, da. Uće se troše parice. Imamo tu i ovo je... Šta je to? Da, ovo je onda od Lek za Vulkan, ja ali ću da kupujem. Moje knjige, baš lepi poklon isto. Prelepi poklon i stvarno, ja ne znam koji miš se više svidao. Sve što tvoje, da, jesam. Brati, iskreno, ovo ti je najlepši rođen do sad ikada. Jeste, stvarno jeste bio. Svako je kupio nešto što
zna da Aleksandra voli, niko da. Nije kupio ništa da, nasumično. Da, to mi je jako drago što ljudi znaju šta volim. Znači, ono, nijedan poklon nije bio u fazonu kao, aha, okej, hvala. Kao da, mislim da sad samo da nisu pogodili. Da, mislim da sad samo vreme pustiš na poruku, hvala na prednom poklonu. Da. Tako da, ljudi, ako vam se svidio ovaj klip, bacite like, share i subscribe, a vas kroz par dana, od kad izađe ovaj klip, očekuje nešto brutalno. Tako da, bacite like, share i subscribe, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav, ćao!